I čao svima, dobrodošli u moj novi video. Sutra je Katarinin rođendan, tako da došla sam u tržni centar da ju kupim kao dekoracije. Htjela sam da ju napravim kao jednu surprise sutra. To, ne znam, vidjet ću šta ima. I tako da, nemoj da pazite na ovo iza. Ali ne znam kad će da stigne. No way. Vidimo se kasnije. Alo, uzela sam ovo. Ali kakvi kodrija! Sa, to. Vidjet ćete posle. To. 6.5 hours later. Ćao svima. Trenutno je subota. Juče smo bili da kupimo sve dekoracije za Katarinin rođendan. Da ću vam pokažem kako smo dekorisali ja i mama za Katarinin rođendan. Trenutno je, što vam kažem, trenutno je 12 sati noću. I Katarina se budi u 5 sati da ide da radi i kada se probudiš da vidi sve to. Sada ću vam pokažem, nije završeno, imamo još nešto da sklonimo, to je to. I sutra će da bude surprise kad se probudi u 5 sati. Stavimo to. Znači stavili smo ovako kao jedna zavesa sve. Sad ću vam pokažem. Ovako mnogo mi se sviđa. A to koštalo samo 300 dinara. 3 eura, ali dobro. Ovdje piše Kati i stavili smo ovo kao srce i 20. Šta još? Imamo ovakve kao cepčice za sutra. Isto u temu kao zlato. Imamo ovo malo za snacks. Imamo ovako kao tanjirčići, isto zlato. Ja sam htjela da napravim nešto kao sve zlato i rozno temu. I tu ću kao da se slikamo, bit će baš top. Evo ovako, ja sam završila sa dekoraciju za danas. Nemoj da pazite na veš što se suši. Sutra ćemo nastaviti dekoraciju sa mamom i nadam se, Katarina, kad se probudiš sutra ujutru da će da se iznenadiš. I srećan ti rođendan ako gledaš taj video. Seka te puno voli i samo sreću, ljubim te. Ja vas ljubim, vidimo se sutra, budite spremni. 24 hours later. I čao svima, evo nas sutra dan. Sad ću vam pokažem kako smo dekorisali. Levki, kaži čao. Ćao. Ćao Kiki. Daj napad. Kaži čao. Da, daj napad. Bravo. I ovako stavili smo, to je pat feuilleté sa kobasice i to sam kupila, mnogo mi se sviđa, kao svi može da uzmu jednu pick up. Tu ima chips. Kupili smo cveće ovako, prelepo. I stavila sam ovo malo. To je cute. Bombone, to. I dobila sam ovog.
Par contre, faites gaffe juste à vos vers si Marco Bah, arrive, genre en mode. C'est vrai. C'est Dojiko Sekili. Lui Dojiko Lui, tu connais pas? Dojiko Sekili. Nas na miezi banda se nambia. Yeah, go like this. I'm sorry, Miss Jackson.